Ljudi, danas igramo opet Minecraft, ovdje je Ćofi 99, i da krenemo, znači, dogovorili smo se da ćemo u ovoj epizodi praviti kuću, kokoška, da ćemo praviti kuću i ja ću sad to da, obećanje da ispunim, evo već sam počeo, ja kreten, zaboravio sam da snimim, znači počeo sam da pravim, a zaboravio da snimim, jebi ga, a ne veze, i evo ga, sad počinjemo opet da pravimo, vidiš ovo sam samo uradio, tako da niste mnogo preskočili, ovako, to ću sad malo tu nešto, aha, tamo nešto, aha, ovako, to tu stavit ću, ajde ovdje, i ovdje ću malo da širim, op, ide, aha, malo sam ga preterao, malo više. U stvari, ajde, da, preterao sam ga. Da imamo šta imamo ovdje, aha, treba meni ovo. To ću sad ovdje, opa, idemo. I tamo moram ovdje, isto sam zaboravio, svaki put zaboravim. Gle, sad imam samo 3. Lele. Kako sad ovdje kad treba... Joj, bože, uvek ovo, znači, uvek se zeznam. Ne znam šta mi je, uvek nekako ne ide ovo. Ova gradnja nekako mi nešto i ne ide. Ali ne znam. Koga šiša? Vidi ovo kako sam preterao. Joj, bože. Skidaj ovo. Uzimaj odavde, gradi tamo. Joj. To je najgore. Ali šta da radim, to mora da se radi u Minecraftu, to ti Minecraft, sad sam ovdje preterao. Op, dobro, ne veze, i da počnemo, opa, tako, znači, možda ste već primetili, mikrofon se bolje se čujem na mikrofonu, to s obzirom na onu prvu epizodu, što mi se baš i ne sviđa, možda se nekome sviđa, ali meni se ne sviđa zbog zvuka i kvaliteta videa. Sad ovo, ali sad smo to rešili. Ovdje ću da napravim kao neku pregradu, tako nešto, tek onako, ovdje ovako, i ovdje ću možda kao neka mala kuhinjica ovdje da bude, ovdje ću da zatvorim, opa, idemo, opa, ovdje ću da zatvorim ovdje, tako, op, ide, i tako. Ohoho, nemamo, ima puno materijala, verovatno u ovoj epizodi nećemo da završimo kuću, ali šta je, tu je. To znači da će biti više epizoda. Ok. Evo, ušla mi mama u sobu. Da mi kaže da se spremam za školu, a mene to nervira, ja sam upisao elektrotehničar računara, ja sam 1. godina. I već ono smara škola, već ono... Mislim, neću da pričam o školi, bre, koga to zanima. Igramo Minecraft, baš nas briga za školu. Kako ćemo sad da siđemo? Ovdje isto ovako malo kao iz fazona. I ovdje tu da zagradimo. A ovdje, šta mislite šta ću ovdje? Pa tu ću staklo da stavim. Sve će tu da bude od stakla, možda nekome zvuči glupo, ali... Mislim da će lepo da izgleda. Ovdje ću, ajde da pravimo drugi sprat. Ovdje ćemo nekakve stepenice da stavimo. Tako, ali stavit ću ja još bolje stepenice tu. Tu tako, ne, bolje onako, drugačije. Ja, izvinite što sam se zbunio. Mislim, to je normalno. Kao šta, vi se nikad niste zbunili, a? Tako, pa još malo materijala imamo, a u sljedećoj epizodi verovatno ćemo da nastavimo pravljenje kuće. Mislim da će vam se sviđati moje epizode, ne kažem ja da su moje epizode ekstra, ali ono klasično preživljavanje 1.8. Aha, ega. Tu, znači, uradili smo ono osnova. I kako ovo ružno izgleda.
A baš ružno izgleda. Joj, bože, šta sad da radim, nikako ružno izgleda, joj. Ovako ne izgleda baš nešto. Ono, super je, ali ovo me nervira. Ružno izgleda, moram, znači ono mora, nervira me nekako. Moram ovo da sklonim. Tako. Čekaj bre, šta ja radim? I to tako ćemo da zatvorimo, a ovo ćemo da, ne znam šta da radim s vratima. I ovo mi nekako ružno izgleda. Kako me nervira ovo je. Ostavit ću ga ovako pa ću vidjeti šta ću da uradim. Ovdje ćemo da stavimo neki otvor. I ovdje da stavimo neku bakljicu, da je nam je bakljica, evo nam bakljice. Opa, ne, nećemo tako, ovako ćemo. Ovako je bolje. Šta sad, idemo kući. To jest u onu pećinu, to mi nije prava kuća. Trebam da uzmem ovaj, kako zove, staklo, da, staklo je. Ne mogu da verujem da sam zaboravio da se zove staklo. Gde je staklo, tu je staklo, evo ovo se još peče, ekstra. Imaćemo dosta stakla. Mislim da sam se zeznuo, pošto ja ne znam koliko dugo snimam. Ajde da kažemo otprilike 7 minuta, tako nešto snimam, nemam pojma. Mislim, ako me osjećaj ne vara. Ovdje ćemo da stavimo staklo, mada bolje da smo ovdje stavili već... Opa, šta je ovo? Tu neka rupa je. Ovako, samo da smo stavili ovo da lepše izgleda. A ja sad trošim bez veze materijal na ovo, ali dobro. Tako, ide lepo. Staklo ide. Lepo da imam lep pogled na napolje. Ajde. Da mogu da vidim da li mi dolazi neki zombi. Aha, da imam noćnu posetu. Pošto ja sam žensko. O, brate, sad će mrak. A ja još moram u školu. Izemti školu, bre. Staklo. Tega. Ali baš sam se razočarao kod ovih vrata, kako me ružno ispalo. Vi napišite u komentar kako da sredim ova vrata, mislim, stvarno ono, nerviraju me. Ovo će nam bude drugi sprat. Biće lepo na drugom spratu, u ovom. Nervira me i ovo. Kuća neće biti baš velika, a neće ni biti baš mala. Dovoljno za mene i za neku noćnu posetu. Ma, bit će super. Brate, pao je mrak. Zeznuto. Veoma zeznuto. Ovako, tu ćemo nekako ovdje. Šta ja radim, brate? Šta ja kenjam? Sve nešto kao gradim nešto i sve iserem, brate. Ništa ne valja. Mogu sad da spopnem? Mogu. I ovdje ću kao tu nešto, znaš, kao da se pravim važan, kao sad ću tu nešto da napravim, kao tu će biti kao 2 sobe, nešto. Bračni krevet i to, mislim, ipak sam ja žensko, treba mi bračni krevet. Svaki put dolazi mi noćna poseta, pogotovo oni kriperi, oni su najluđi od svih, najluđi. Kažeš nešto, ono odmah eksplodira. Evo, sad ću u školu. Kažeš mu nešto, on odmah eksplodira. Ja mislim, ajde da završavamo ovu epizodu, pošto nervira me, brate, stalno mi nešto zeza, brate. Škola i ta sranja, bre, škola najgora.
Dim, šta nema zombije? Joj, izvinite ljudi. Već ću na teško sad, joj, izvinite, nisam vidio da je na mirno moja sestra igrala, joj, bože, zašto mora da igra na mirno, joj. Evo sad igram na teško, bre, sad ću, zakasnit ću u školu, bre. Joj, bože, ja mislim da je to, ajmo mi polako napolje, aj već da se iskupim, brate, idemo. Neće oni do mene dolaziti, nego ću ja doći do njih, kakva noćna posjeta, joj. Ga zombi tamo, čami, šta radi, brate, tamo? Sram ga bilo. Evo 2 kripera, dođi. Znači, u sljedećoj epizodi, beži bre, vidi kako su zajebani oni. Nema kačenja s njima. Znači, u sljedećoj epizodi nastavljamo pravljenje kuće. Evo, nastavljamo pravljenje kuće, mislim ja bi još snimao, ali škola zeznuto, zajebano. Aj, vidimo se. I ovo će da me pucka.